Dobar dan, ovo su tri tačke. Šta danas motiviše mlade širom sveta? Da li je to moć, novac, slava, pravda? Po čemu su drugačiji od prethodnih generacija? McCann Truth Central sproveo istraživanje u 18 zemalja sveta sa ispitanicima od 16 do 29 godina i moguće je da će vas neki rezultati i iznenaditi. Moja gošća danas je Željka Mićić, menadžerka za istraživanje i razvoj iz agencije McCann Beograd. Željka, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošla. Videla smo se pre nekoliko meseci i mnogo je bilo interesantno. Pričali smo o rezultatima istraživanja i istraga o godinama. Radilo se o starijoj populaciji, o tome kakva su naša očekivanja, želje, percepcije itd. I sada dogovorili smo se da se vidimo na temu mladih, jer ste radili ova istraživanja sa svojim kolegama iz sveta takođe. Šta je bio cilj ovog istraživanja i do čega ste stigli? Da, pa mi smo želili da opet jednim ozbiljnim istraživanjem, sveobuhvatnim istraživanjem, ovog puta saznamo što više o mladoj generaciji, kako u Srbiji, tako i u svetu. Interesovalo nas je dosta toga. To je jedna vrlo interesantna generacija sa mnogo tema koje možemo i pitanje koje možemo da pokrenemo, od toga kako oni svakodnevno provode svoje dane, kako razmišljaju o budućnosti, kakve su im želje, kakav je njihov odnos, recimo, prema obrazovanju, prema nekoj budućoj karijeri, roditeljima, romantičnim vezama. Pokrenuli smo i neka političko-društvena pitanja i zanimalo nas je kako mladi gledaju i na te stvari, kontekst i svet u kome trenutno žive. Naravno, neizostavna je tehnologija kao jedan deo njihovog života. Produžene ruke. Tako je, ova generacija prosto ne može bez tehnologije, pa smo malo i tu temu želeli da produbimo, ko su njihovi idoli. Mnogo toga je zaista pokriveno studijom i ono što je prednost ovakve vrste istraživanja koje se radi jednakim metodama u svim zemljama jeste mogućnost poređenja rezultata. Tako da mi danas možemo da kažemo kako mladi u Srbiji se razlikuju i po čemu su slični u odnosu na svoje vršnjake globalno. Ono što možemo da zaključimo ovako na samom početku je da smo mnoge predrasude i mnoge stereotipe koje imamo mladim ljudima ovom studijom uspeli da opovrgnemo. To je interesantno. Pa ćemo i pobrojati neke od njih. Šta kažu istraživanja? Šta razlikuje ove generacije sada u odnosu na neke prethodne? Šta im je, ovako ugrubo gledano, bitno? Šta im je najvažnije? Pa ako bih morala da izdvojim recimo tri najbitnije stvari za ovu mladu generaciju, na prvo mesto je porodica, zatim karijera, buduća karijera i na trećem mestu su različite iskustva. I ova treća stavka je možda nešto što ih najviše odvaja od nekih prethodnih generacija kojima takođe porodica i karijera su bili bitni u životu. E sad, ta iskustva, vidimo jedno pomeranje u načinu razmišljanja i vrednosti ove mlade generacije. Nekada je posjedovanje stvari, bogatstvo bilo prosto izraz uspeha, izraz moći. U današnje vreme mladi kažu u velikom procentu da im je bitnije da dožive različite iskustva nego da poseduju stvari. Imali smo jedno interesantno pitanje. To je lepo, mislim da se malo odmaknu od tog materijalnog. Oni su vrlo jedna pragmatična i racionalna generacija koja gleda kako su generacije pred njih razmišljale. Verovali ne sa 16-17 godina, oni kažu, ali naši roditelji i naše bake i deke su pogrešili jer su ulagali u materijalno, a živimo u takvim vremenima da danas imate, sutra nemate, iz mnogo različitih razloga, od nekih prirodnih katastrofa, ratova, ekonomske krize, vi možete vrlo lako da izgubite to što je materijalno, a iskustvo je nešto što vam niko ne može oduzeti, što nosite sa sobom do kraja života. I oni to shvataju i oni zaista žele da ulože iskustvo. Više od trećine njih, među tri najveće želje za budućnost, bira da putuju svetom, a samo 16% da budu bogati. Postoji još jedan razlog zašto imamo ovaj pomak, to su društvene mreže. Jer ako pogledate šta se deli na društvenim mrežama, šta je interesantno, to su upravo različite iskustva. To su fotografije, videe i priče o različitim mestima, događajima koje ovi mladi ljudi mogu da iskuse i mogu da podeli sa drugima, a da to bude interesantno. Da, nedavno sam nešto čitala nevezano za ova vaše istraživanje, da oni čak nemaju nekako
neku veliku želju ni da imaju stanove u sopstvenom vlasništvu, što zaista ekstremno zvuči. Nama je stan nekako najvažniji, tu se dešava život. Međutim, čak ni to. Da, postoji taj trend koji dolazi iz sveta i koji će verovatno i kod nas postati sve aktuelniji, a to je da mladi dele te neka materijalno dobra. Vi imate ekspanziju Ubera, znači to je deljenje automobila. I što se tiče samih tih stanova, ponovo imate te komune da mladi žive zajedno i plaćaju stanarinu u jednom stanu i mislim to je više isplati. Jednim delom jeste ekonomska kriza donela takav način razmišljanja i gledanja, ali s druge strane zaista postoji to pomeranje da materijalne stvari možemo da delimo. Čak postoji iznajmljivanje odeće poznatih kreatora jer je to jeftinije, a na neki način daje vam mogućnost da obučete nešto lepo što ne morate da platite besnoslovnu sumu novca. Da, ono što smo mi smatrali, znači i smatramo sigurnošću, njima uopšte ne znači isto. Međutim, niko nije večno mlad, dođe trenutak kada se zasnuje porodica. Kakav je njihov odnos prema porodici? Matičnoj porodici iz koje potiču i onoj koju planiraju u budućnosti da zasnuju? Oni su izuzetno vezani za roditelje, primarnu porodicu. Možemo reći da na neki način ona predstavlja jednu luku sigurnosti za njih. Oni u svojoj porodici, u svojoj porodičnoj kući osjećaju jednu toplinu i sigurnost koju nemaju u spoljašnjem svetu, jer živimo u vrlo nesigurnim vremenima, naročito sa ekspanzijom društvenih mreža i interneta, svi smo izloženi nekoj vrsti opasnosti da možemo biti ismejani. Tako da oni u roditeljima vide jednu podršku, vide jedan oslonac i sigurnost, a s druge strane oni razmišljajući o budućnosti i itekako žele da jednog dana zasnuju svoju porodicu, da pronađu partnera za ceo život i da imaju svoju porodicu, svoju decu i da negde te porodične vrednosti koje su za Srbiju naročito izražene, produže i negde to što su stekli u sadašnjoj primarnoj porodici nastave dalje. Da li žele da se ugledaju na svoje roditelje? Jesu li im uzori? I tekako. To je jedan od onako interesantnih i možda iznenađujućih podataka da su roditelji idoli broj jedan ovoj mladoj generaciji. Dakle, to su osobe na koje se oni ugledaju, žele da jednog dana da budu kao roditelji. Oni su vrlo svesni šta njihovi roditelji čine za njih, šta su činili i nekako to jako lepo i verbalizuju. Oni jednog dana žele da se svojim roditeljima zahvale i oduže za sve to što oni čine za njih u vrlo teškom vremenima. Tu je ta neka racionalnost također i pragmatizam ove mlade generacije, a nakon roditelja dolaze neke poznate ličnosti, neke druge ličnosti iz njihovog života koji su im idoli, ali roditelji definitivno na mestu broj jedan. Da, ko su ti ljudi koji su njima idoli? Da, pa vrlo je onako različica, su se imena tu pojavila. Mi smo ih pitali da napišu bar tri imena poznatih osoba koje im se dopadaju, ako niko nema veze, ne moraju upisati. I na prvom mestu je Novak Đoković, na drugom Nikola Tesla. Ali ima tu još raznih imena od Angeline Jolie, Steve Jobsa, Ceca, Kerleuše, Vladimira Putina. Vrlo je onako šarena lista na prvi pogled nespojivih poznatih ličnosti, ali zaista postoji jedna nit koja ih spaja. U razgovoru sa mladima smo shvatili da oni smatraju za sve te ljude da su došli do uspeha na osnovu svog sopstvenog truda i rada. Znači, oni nisu preko noći postali poznati i uspešni i to je nešto što mladi vrlo cene, a također većina njih je ostvarena i na privatnom planu i to je još jedna stavka koja je današnjim mladima bitna. Oni sebe jednog dana zamišljaju kao uspešne poslovne ljude, ali isto tako i osobe koje imaju svoju porodicu, koji balansiraju lepo između ta dva dela. Da, u kojim oblastima bi voljeli da budu uspešni i to ste istraživali? Da, pa zapravo karijera je jako bitna za njih. Oni sebe smatraju vrlo ambicioznim osobama i voljeli bi zapravo da imaju sopstvene biznise. Preko 70% njih je reklo da bi želeli da imaju svoju firmu i to je također jedan trend koji vidimo da i kod nas ovde prisutan. Više mladih ljudi radi freelance, bira s kim će raditi, kada će raditi, u kojoj količini ili otvaraju neke svoje mini biznise. Nemaju sklonosti da se vezuju za
siguran poslić, sigurnu platicu ne, ne. Kao to, njihovi roditelji. To je prethodna generacija. Oni zapravo više žele da imaju nešto svoje, da rade ono što vole. Njima je ta ljubav prema poslu i da rade nešto što je u sferi njihovog interesovanja dosta bitnija od velike zarade ili od sigurnosti posla. I vi vidite danas dosta mladih ljudi koji možda i započnu u nekoj velikoj korporaciji, sami daju otkaz i počinju nešto novo što je negde bilo nezamislivo ranije. Vi se zaposlite u jednoj firmi i tu ste do kraja života, vremena su se promenila. Tako da mladi dosta su skloni da sami započnu nešto novo i oni smatraju da je u IT-u budućnost. Pitali smo ih šta misle, koje je to zanimanje koje je najperspektivnije i negde oni realno sagledavaju situaciju da su u današnje vreme IT stručnjaci najtraženiji, da imaju konkurentne plate i definitivno IT je nešto što je najprivlačnije. To opet sad ne znači da će svi oni da sutra upišu fakultete i da završavaju tu vrstu studija, ali su realni i sagledavaju prosto situaciju onako kakva jeste. Da, jel pričate samo o ovom našem uzorku ovde u Srbiji što ste radili ili pričate o opštoj slici svetskoj, pošto je 18 zemalja rađeno ovo istraživanje, jesu li slične tendencije i kod njih? Što se tiče ove teme, da, još više su u svetu izraženi taj poriv mladih da zasnuju sopstveni biznis i negde su i mogućnosti prosto u svetu za mlade otvorenije. Tako da taj trend negde dolazi u Srbiju i mi u Srbiji preuzimamo i mladi sve više razmišljaju na taj način. Željka Mićić iz agencije McCann Beograd, gošća je Tri tačke danas na N1. Pričamo o jednom opsežnom istraživanju koje se zove Istina o mladima, koje je rađeno u 18 zemalja sveta na uzorku od 16 do 29 godina. Znači, to su zvanično tako mladi, je li tako? Istraživanje je veoma interesantno, rezultati još interesantniji. Nastavljamo priču za nekoliko trenutaka. Pričamo sa Željkom Mićić, menadžerkom za istraživanje i razvoj iz agencije McCann Beograd, McCann Truth Central i McCann, naš ovaj beogradski, 18 zemalja sveta sproveli su istraživanje Istina o mladima. Sećate se, imali smo pre par meseci u emisiji rezultate istraživanja koje se odnosilo upravo na stariji deo populacije. Sad pričamo o mladima i stale smo malo pre kod karijere, kod ambicija. Koliko ih zanima novac? Pa novac je nešto što je trenutno njihova najveća briga, jer novca nemaju. Većina njih još uvek žive kod roditelja. To je populacija od 16 do 29 godina, ali i ovi stariji su uglavnom kod roditelja i negde ih roditelji izdržavaju. Ali njihov odnos prema novcu je dosta onako prizeman i racionalan. Baš zato što oni shvataju da njihovi roditelji ulažu dosta truda i napora da bi im obezbedili normalan život. I onda oni to cene i racionalno troše taj novac. Velika većina njih kaže da štedi. Ne u smislu da odvajaju određenu količinu novca sa strane jer nemaju ga dovoljno, nego štedljivo ga troše, racionalno ga troše i razmišljaju o tome. Oni su generacija koja kaže da se ne bi zadužila ukoliko to nije neophodno. Oni čak priznaju da ponekad kupuju i kod Kineza, ne stize se toga, da kupuju second hand radnjama i onda tu garderobu iskombinuju sa nešto skupljim nekim dodacima i prave neki svoj stil i uopšte im nije problem da to priznaju. Čak kažu i kad idu u supermarket da nekad naprave spisak pa se drže toga da ne bi previše potrošili. Dakle, jedan vrlo racionalan odnos prema novcu koji možda ne bismo očekivali od tako mladih ljudi. Za njih se više vezuje neka impulsivnost, ali kažem, baš zbog toga što osjećaju empatiju sa svojim roditeljima i znaju koliko je teško danas doći do novca, oni na takav način i razmišljaju. Imali smo jedno vrlo interesantno pitanje koliko bi njima bilo dovoljno u toku meseca za jedan normalan život i u proseku oni kažu oko 1200 evra. To jeste cifra koja je iznad proseka za Srbiju, ali opet to nije neka velika suma, ogromna suma novca. Da, nemaju grandomanske neke ideje. Tako je, ideje. Znači, to je sasvim dovoljno za jedan pristojan život mladog čoveka koji ima novac i da izađe i da plati račune i da negde putuje, da iskusi nešto novo, jer to su stvari koje su njima bitne. A isto tako ide roditeljima
pomognu, jer je to jedna od stvari koja je takođe na spisku njihovih želja da jednog dana vrate roditeljima ono što su oni za njih učinili. Da, to je lepo. Znači, oni su u suštini nematerijalni, ali novac ih brine samo kao nešto što im je neophodnost i neminovnost, jer shvataju da od njega moraju da žive, ali ga u stvari ne vole. Tako je, tako je. Prosto je jedna neminovnost za sve nas i oni su toga svesni. Jako su ohrabrujuće ti rezultati i ovo sve što sada pričamo, zato što ono što je nama pred očima u medijima stalno su ekstremi, situacije neke koje bodu oči, neki mladi koji se razmeću po Instagramu i tako dalje, i onda nekako čovek može da stekne utisak, to je jedan mali deo populacije, ali da stekne utisak da je mladima to važno čim oni to gledaju. Međutim, to su ipak samo senzacionalistički mediji koji prenose to. I to je jedna manjina. Ovaj uzorak je rađen na nacionalno reprezentativnom populaciji Srbije, tako da možemo reći da većina mladih razmišlja ovako kao što je naša studija pokazala. Svakako da ima i onih drugih, ali oni su manjina. Mi prikazujemo neke podatke koji prikazuju većinu i prosek. I zaista su iznenađujući, jer većina nas ima sliku, na početku sam rekla, i određene predrasude i određene stereotipe o mladim ljudima koji su dosta formirani na osnovu medija. Mi smo čak imali jednu temu sa njima zajedno, smo razgovarali kako njih mediji prikazuju i kakav oni odnos imaju prema tome. I oni kažu da ne obraćaju mnogo pažnju. Njima je bitno taj njihov mikrosvet i kako njihova okolina doživljava i vidi. Oni znaju negdje da ne pripadaju tim senzacionalističkim vestima i onda ih to mnogo ne pogađa, nekad ih malo iznervira, ali u principu su racionalni i kažu baš nas briga, mi znamo ko smo i ljudi oko nas znaju ko smo. Da, nije lepo ni pristojno generalizovati stvari ljude i pojave, međutim kada su istraživanja u pitanju, to jeste poenta, da imamo jedan uzorak, jedan procenat, da vidimo šta se dešava u svetu, šta se dešava kod nas. Svi smo različiti, dakle ne možemo generalizujemo, ali zarad ankete, zarad istraživanja. Kažu stari za mlade da su lenji, da su nadobudni, da se milenijalci naročito ponašaju kao da su prepametni rođeni i da sve već znaju. Da li je to istina? Da li oni imaju takvu percepciju sebe i da li tako idu kroz život? Pa donekle ima istine. Oni jesu generacija koja je odgajena na drugačiji način. Njihovi roditelji su im zapravo negde uneli taj osjećaj samopouzdanja i toga da su oni najbolji i najpametniji, ali su vrlo, s druge strane, realni, racionalni u sagledavanju nekih drugih životnih okolnosti. Većina misli da su lenji, naročito starije generacije. Onda smo mi u razgovoru sa njima shvatili da je to jedna generacija koja ima veliki potencijal, koja je vrlo osvešćena recimo nekim društvenim pitanjima i vrlo su spremni da pomognu u toj sferi, ali ono što se dešava je da im fali inicijalni taj pokret. Treba im neko ko će da ih angažuje, koji će da im kaže šta da rade. Recimo, skoro 80% njih kaže da osjećaju odgovornost da ostave ovaj svet boljim mestom za generacije koje dolaze. Polovina je volontirala bar jednom u životu i većina njih su volontirali za vreme poplava. Sećate se kako su se tada mladi ljudi angažovali, kako su bili spremni da pomognu onima kojima pomoć bila potrebna, i oni to zaista imaju u sebi. Imaju jednu empatiju, imaju volju da učine nešto, ali ono što im fali jeste da se samo organizuju. I tu negde je potrebno neka vrsta organizacije od strane drugih, da li od strane raznih organizacija, društva, brendova, što da ne, da mlade pokrenu, da im pokažu da oni zaista mogu mnogo toga da učine, jer oni to žele. Za sada oni uglavnom pasivno reaguju na takve stvari, lajkuju, šeruju, možda razgovaraju o tome, ali kada postoji neka inicijativa sa strane, oni su vrlo spremni da se uključe i da vide rezultat svoga rada. I da rade za zajednicu. Tako je, volontiranje je za njih iz više aspekata interesantno. Prvo, ta empatija koju oni pokazuju, jer su oni osvešćena generacija, informacije su tu i oni su svesni mnogih problema koji postoje u društvu i imaju tu empatiju u sebi. Sada
sama mogućnost da nekom pomognu je za njih dovoljan motiv. Međutim, s druge strane, iskustvo koje će imati kroz tu pomoć je nešto što je dragoceno. Već smo rekli na početku koliko su različite iskustva u ovoj generaciji bitna. Oni će tu poznati neke nove ljude, iskusiti nešto novo, ali ne zaboravimo i njihovu pragmatičnost. Svako iskustvo je obogaćen CV i mogućnost da u budućnosti imaju bolji CV za posao i da negde na taj način sebi takođe volontiranjem pomognu u nekom budućem zaposlenju. Da, ovo je veliko istraživanje koje je 18 zemalja sprovedeno, kao što rekao smo, ako može jedno lokalno pitanje, da li ste se uopšte bavili time, mi smo jedna vrlo ispolitizowana nacija, koliko ih zanima politika? Ne interesuju ih. Ukoliko od nje nemaju koristi, opet ta neka pragmatičnost dolazi do izražaja, politika ih preterano ne interesuje. Znači, ova većina njih kaže da bi se uključili u političku stranku i angažovali se u tom smislu samo ukoliko bi im to obezbedilo dobar posao. Nekih ideala, nažalost, nema. Oni i tu opet smo pred velikim problemom. Da. Pa oni opet vide šta se dešavalo u prošlosti i koliko su njihovi roditelji, roditelji njihovih roditelja pokušavali možda nešto, nije se mnogo toga promenilo i oni su opet negde zatvoreni u taj svoj mikrosvet i pokušavaju tu da nađu svoje mesto i da naprave određene promene. A što se tiče tog šireg konteksta, nažalost, to je njihovo viđenje. Ili na sreću, oni gledaju da negde svoju energiju sačuvaju i da je utroše na stvari za koje smatraju da mogu da promene. Da. Pretpostavljam da ih njihov ljubavni i partnerski život mnogo više intrigira i zanima. To je jedan veliki deo njihovog života i normalno je negde za taj period odrastanja i sazrevanja da su partnerski odnosi u centru pažnje. Već sam pomenula da oni razmišljajući u budućnosti i tekako žele da zasnuju svoju porodicu, da pronađu srodnu dušu, a u ovom sadašnjem trenutku kada su u pitanju partnerski odnosi, većina njih smatra da nikad nije bilo teže pronaći pravu osobu. I dolazimo tu do jednog paradoksa da su društvene mreže s jedne strane olakšale komunikaciju, olakšale mogućnost da pronađete, upoznate nove ljude širom sveta, ne samo iz vaše neposredne okoline, ali s druge strane one su uticale na to da komunikacija oči u oči, licem u lice za njih postaje problematična. Samo 80% njih kaže da nemaju problem da priđu osobi koja im se dopada. Odnosno da imaju problem. 20% nema, znači 80% osjeća određenu anksioznost, što je normalno, uvek je tako bilo, ali čini se da ova generacija u tom inicijalnom kontaktu ima više problema nego neke prethodne. Da, i to je interesantno. Imamo još minut samo do kraja. Možemo da povučemo neku paralelu, pošto je 18 zemalja rađeno ovo istraživanje, naši mladi, mladi u inostranstvu. Šta su sličnosti i razlike? Mislim da ima mnogo više sličnosti. Oni svi sebe smatraju globalnim građanima. Oni su svi međusobno povezani na izvoru informacija bez obzira gde se nalaze, u kom delu sveta i na taj način oni se smatraju jednu velikom grupom globalnih građana. Mladi putuju, vole da putuju i naši mladi koriste svaku priliku da upoznaju neku novu kulturu, ljude iz drugih zemalja i zato su oni slični jedni drugima. Ono što možda naše mladi u Srbiji najviše odvaja jeste ta težnja ka nekim tradicionalnim vrednostima, pre svega vezanim za porodicu. Već smo pomenuli koliko su oni vezani za roditelje, koliko negde u budućnosti, razmišljajući o svojoj budućnosti, misle i o roditeljima i tu je ta stega, odnosno veza, mnogo jača nego na globalnom nivou. A recimo, jedan zanimljiv podatak, samo 29% mladih u Srbiji kaže da bi se osjećali komforno ukoliko nikad se ne žene i ne udaju. Dok je duplo veći broj globalno mladih koji smatraju da je sasvim u redu da ostanu sami ili da na neki drugi način možda i zasnuju porodicu kao samohrani roditelji i slično. Kod nas ta slika para koji ima potomstvo je nešto što je generacijski i negde kulturološki uvreženo i mladi ljudi su to negde primili od svojih roditelja i dalje planiraju da nastave. Postoje dakle neke razlike, ali i mnogo više slično
sličnosti naših mladih sa mladima u svetu. Jako zanimljivo je istraživanje. Hvala što ste nam ga preneli danas. Hvala zanimljivo isto kao i prethodno, kad god bude nešto tako što će zanimati naše gledaoce i nas. Ja se nadam da ćemo se videti. Ovo je bilo onako ukratko nekoliko crtica iz istraživanja Istina o mladima koje je rađeno u 18 zemalja sveta. Hvala još jednom Željki Mićić, menadžerki za istraživanje i razvoj agencije McCann Beograd. A do sledećeg viđenja, ja vas pozdravljam. Uviđenja.